hteo, pa treniram hrabro, trudim se jako, često ni meni nije nimalo lako, ali želja postoji. To je najvažnije, s treningom svaki mi telo je snažnije. Panika i strah nikad ne postoje dok uz mene stoje burazengije moje. Prijateljstvo i briga nama važne su stvari, pa našu ekipu čine pravi drugari. Naš odnos sa trenerom je veoma fin, u skladu sa tim, mi složan smo tim. Ulažem napor, letim visoko, u vazduhu ruke stoje široko. Precizna lopta, lako se šalje, pobjeda blizu je, nastavljam dalje. Ulažem napor, letim visoko, u vazduhu ruke. Moje kolege i ja, Ognjan Đukić i Rade Antonović, smo u organizacionom odboru Basket for Kids turnira. Basket for Kids je napravljen za decu, košarkaški turnir koji je napravljen za decu do 12 godina. I u prvoj sezoni turnira videli smo 96 ekipa iz celog regiona. Kvalifikacioni turniri su bili u svim zemljama osim u Makedoniji. Iz Makedonije je bila ekipa po pozivu prošle godine. Ove godine, ove sezone će da bude potpuno drugačije, bit će i tamo kvalifikacioni turniri. Imali smo po 4 kvalifikaciona turnira u svakoj zemlji. Dobili smo po 4 pobednika. Ta 4 pobednika igrali su Final Four-ove svoje zemlje da bismo dobili pobednika koji predstavlja Hrvatsku, Sloveniju, Crnu Goru, Bosnu i Hercegovinu i Srbiju. I svi oni su nam došli na takozvani Final Eight koji je bio u Beogradu u vreme Final Four-a. Evo sad možda bi mogao neko od mojih kolega da vam ispriča malo kako je to izgledalo na Final Eightu i kako su uopšte odigrani ti Final Four-ovi recimo u tim zemljama. Pa ovako, ajmo prvo krenemo od tih Final Four-ova svih zemalja. U stvari organizovano je u Sloveniji, Hrvatskoj, Bosni i Hercegovini, Crnoj Gori i Srbiji ti Final Four-ovi. Sad, najbolji kvalitet košarke, aj kažemo, smo videli u Srbiji i u Sloveniji. Na kraju ekipa iz Slovenije je i osvojila taj završni turnir, Helios Sansi, i u toj ekipi smo imali dva, da kažemo, najbolja igrača u prvoj sezoni Basket for Kids-a, Jan Videa i Nece Pejčika ili tako nešto. Mali Jan Vide je na kraju tog turnira dobio poziv da ode u Španiju da malo trenira sa Real Madridom, i što je nama neki feedback za celu priču Basket for Kids-a. A što se tiče Final Eight-a, to je bilo u maju ove godine i bilo je 8 ekipa ovde kod nas 6 dana i deca su se onako družila. Nerealno je da se vidi, čak i neke jezičke barijere nisu im smetale da ostvare neko druženje i da se toliko socijalizuju da su oni sad postali možda čak i najbolji drugari. Dečaci iz Slovenije, dečaci iz Bosne, ne znam, iz Srbije, Hrvatske, i ostali su u kontaktu. Tako da je to suština neka postignuta i jako nam je zanimljivo bilo to sve prošle godine, u stvari na Final Eightu. Kažem, opet pobedila je ekipa iz Helios Suns iz Domžala i pokazali su jedan zavidan kvalitet i dva najbolje igrača turnira su bile iz te ekipe. Eto, to je to što je vezano recimo za tu neku prošlu sezonu, a evo Radić će da ispriča nešto o samom kvalitetu košarke koju smo videli prošle godine, a s obzirom da smo mi počeli sada novu sezonu 2018-2019, gde sada imamo, ajde da kažemo, skoro duplo više ekipa, imamo 170 ekipa, ovoga puta bit će kvalifikacije u Makedoniji, možda će Rade moći sad nešto da nam ispriča o tome, pošto su ti kvalifikacioni turniri u većini zemalja već odrađeni, pa da ispriča malo kako je to sad ova sezona u odnosu na onu prošlu sezonu. U odnosu na prošlu sezonu, veoma visok kvalitet prvenstveno timova, a onda i igrača. Prošle godine smo imali, to ste lepo rekli na početku, imali smo po 4 kvalifikacije turnira. Ove godine isto toliko imamo, samo što je u Srbiji imamo 5 kvalifikacijnih turnira,
prošle godine smo stvari imali u Bosni i Hercegovini dva kvalifikacijona, ove godine smo četiri. Jednostavno, ajde, krenuli smo već u septembru u mesecu, nismo kao i prošle godine u januaru krenuli, znači ove godine početak tamo septembra smo krenuli u realizaciju svega toga. Evo do sad je već decembar, kraj decembra meseca, određeni su turniri u Sloveniji, Crnoj Gori, Bosni i Hercegovini i Hrvatskoj. Započeli smo sad sa turnirom u Bečeju. Tako da, eto, jednostavno videli smo, kao što sam rekao na početku, veoma kvalitetnu košarku. Videli smo ponovo neke klince koje će zapaziti i široka košarkaška i sportska javnost. Videli smo trenere koji pokušavaju eto, nešto da urade sa tom decom. I ono što sam istakao u više navrata, ovo je prilika i da vidimo i sudije kako rade sa tom decom. Jest, uvek je to baš dosta emocija kod njih. I možda je to i lepo. Ja mislim da je čak jedan trener na ovom turniru koji je bio sada u Bečeju, u ovoj drugoj sezoni, on je baš lepo to i primetio, jer je rekao, dobro je dok oni još pokazuju tu emociju, znači da im je stalo. Stalo im je da pobede, stalo im je da igraju dobro, stalo im je da pokažu sve što znaju i umeju. I to je valjda i neki cilj ovog našeg turnira, da i ta deca pokažu znanje, kao što je Rade rekao ovoga puta, možda čak ove sezone, i mnogo kvalitetnije nego prošle sezone što smo videli. A osim toga i ti treneri da pokažu šta oni sve rade sa svojom decom. Jer kao što smo mi više puta do sada napomenuli, ovaj turnir je napravljen zato da bi male ekipe, uslovno rečeno naravno, manje ekipe i treneri koji dobro rade sa decom, da bi oni pokazali šta oni rade i šta oni sve znaju. Jer ta deca posle kad odu u velike klubove, to je već neka sasvim druga priča. Na našem turniru nema velikih klubova. Mi nemamo ni Cibonu, nemamo CDVitu, nemamo Mornar, nemamo Budućnost, Zvezdu, Partizan. Imamo samo te, opet kažem, uslovno rečeno, manje klubove i dobre trenere koji stvarno dobro i kvalitetno rade sa svojom decom. To je, mislim, poenta ovog turnira i mislim da smo to u potpunosti postigli, a eto, kažem, počeli smo drugu sezonu, već se uveliko pripremamo i za treću, gde ćemo čak da uvrstimo i devojčice, i eto, to je u stvari priča o Basket for Kidsu. Počinje druga sezona. Ko će biti šampion regiona? Basket for Kids, samo na Sport klubu. Apsolutno, apsolutno. Ta deca, ja to svima napominjem, to je za mene otkrovenje. Oni su fantastični. I treneri su, svaka im čast, imam izuzetaka naravno uvek, ali besprekorni treneri, a o deci da ne pričamo. Deca su za nas nešto najlepše što smo upoznali. Ja imam jednu stvar da dodam, baš kad si me pitala sad za tu ličnost koja izdvojio bi baš deca da se ugledaju na jednu ličnost, a to je Luka Dončić. On se, dečko, igra košarke i igraće se košarke. Nebitni su novci, nebitno je sve ostalo. On se igra košarke. To je ona bit što ja želim da, kroz ovaj ceo projekat, kad se pojavimo mi kao ekipa, da oni to vide. Oni vide to u nama, vide koliko smo, mi smo blesavi što se tih svih stvari tiče. Stvarno želimo da im damo sve i da im pružimo sve i za jedan i za drugi projekat. Jer kad vidiš Luku kako igra, evo pre neki dan je dao neku trojku, nevjerovatno iz kornera, on se igra, on se smeje, igra se, zeza se, njemu je sve to i dalje je on dete. Neko kaže, a dobro, kad bude malo odrastao, neće on nikad odrasti. To su vrhunski igrači. Na njih treba deca se ugledati. To je za mene lično za ovu godinu Luka Dončić. Možemo samo da kažemo nešto za Basket for Kids, da spomenemo ove naše organizatore, ambasadore. Tako da, pa vi izmontirajte to. Ovo je samo kratko.
U suštini, što se tiče projekta Basket for Kids, dosta su nam pomogli naši organizatori u Sloveniji, Miha Penko, ne znam, u Hrvatskoj, Marin Radić, u Bosni i Hercegovini, Samir Avdić i Boris Đidić, u Crnoj Gori Gašo, Dragan Kadić, pozdravljamo ga ovom prilikom, i u Srbiji smo, ajde da kažemo, mi i Vladimir Kuzmanović, koji nam je pomogao na početku celog projekta. Bio ambasador prošle godine za Srbiju, tako da želim da ih pozdravim Makedonija ovom Nikola prilikom. Danev. Da, i Makedonija Nikola Danev od ove godine, tako da, eto, to je to. A u ovom projekte se nekako prožima jedan čovjek. Gospodin Rade Vasin. To ćete vi reći nešto, da. Saško. Da, ali dobro, ne znam koliko imamo vremena, ali ajde da nas pomenemo, znači, jedan čovek koji vezuje i jedan i drugi projekat, a to je gospodin, mi ga zovemo Miravas, zato što mu je firma, mu se zove Miravas, inače to je gospodin Rade Vasin, koji, sa kim smo mi u stvari krenuli u projekat spuštanja koševa. On je čovek koji je inženjer i koji je osmislio taj patent za spuštanje koševa. Koji je, opet pa sa druge strane, organizator kvalifikacijskog turnira u Bečeju Basket for Kids. Znači, on nam je veza i za jedan i za drugi projekat. Eto.